Svi mediji umišavanje ludilo jedno tamo u Brazilu, svi nešto vide, pričaju svojim zemljacima. Znači ima tu nešto. Prosto je lokal, gde bi to što smo zamislili najefikasnije moglo da se primeni. Idemo dalje. A onda dođu Rusi i kažu, idemo dalje. Izračunali smo da bi samo pet lokacija na zemlji na kojima bi postavili solarne generatore na principu solarne termalne energije, kaže, vadimo sunčevu toplotu, pretvaramo u mehaničko kretanje generatora i to vežemo sa rezonantnim prenosom energije u pet lokacija dezertifikacije planete, koja je jedna Meksiko, jedna Brazilija, jedna tamo Sahara, jedna je pustinja Kinija na Australiji. Mi bi mogli po sistemima teravata da napajamo celu planetu po principu rezonantne struje, koje je pokazano na efikasniji način prenosa energije. To nije Strepkova. Jeste, to je Strepkova ideja. I tu, znači, ne funkcioniše i ne radi Ohmov zakon, niti Džulov zakon. Oni tamo u Moskvi imaju, Milka išla, videla, kaže, jednožični prenos rezonantne energije 25 kW na frekvenciji 10-15 kHz, koji Tesla hteo da koristi, veličina žice koju oni koriste 80 mikrometra, nešto tipa veličine glasi kose, i to može da je 16 km, znači nema grejanja kabla, žice. Danas smo se zezali, Velja i ja, kad smo pili kafu, kaže, pa šta to ide kroz žicu, stvarno ide nešto tu kroz žicu ili ide oko žice? Ne ide kroz žicu, ona usmera u stvari. Pa jest. Ajde, idemo dalje. Eto, laboratorija moja počela u kući pukovnika Nikoli. Opet Nikoli, čovjek se zove Nikoli. Bio pukovnik u vojsci, u projektu Brazilske atomske bombe, ono radi u komisiji za nacionalne komisije za atomsku energiju. Ja smo to preselili, kad je već tu sad, ja sam pričao srpski, odjednom bila jedan intervju, drugi intervju, odjednom dolaze ljudi, ajde ne budu u kući, pa su mi našli hangar avijacije, napušten, to nije bilo korišćeno, tu sam bio godinu dana, a i tu su počeli za profesori univerziteta. Brazilija, glavni grad, nema ništa, samo političari, advokati, ambasade, nema proizvodnje, ničega. Jednostavno je jedna zatvorena sredina, ali najveći vojni centar i geografski je nekako u sredini zemlje, odatle sam ja počeo da putujem ovamo, namo, svude, negde. Ali da bi, da kažem, iz te neke ideje, da od jednog kalema počne tu sad nešto se proizvodi, istražujem, moralo da se ide u São Paulo, koji je jedan najveći grad u Južnoj Americi, 25 miliona ljudi, šesti najveći grad na svetu, zbog logistike, elektronike, uopšte ljudi koje smo uveli u celu tu priču. Ovo je još bilo u Braziliji, sve počelo kod tog kalemova. Ljudi se inspirišu munjama, ali to je problem. Kaže, to smo se mi igrali, to ništa ne može da pokaže, eto, svetli, seva. A brate, to nije posao. Posao je da nema munja. Samo tad se pojavlja ovo sve to što sam pričao. Ajmo dalje. Aj, tu se, to je 5 kW kalem, to je mene Gogo naučio da pravim, hvala mu. Goran Marjanović. Ali što kaže, to je konvencionalni kalem, ima neki sistem automacije. Ja sam u to vreme sanjao da pravim nekakav Teslin tor, nešto veliko, da ponovimo. Reči Velimira Abramovića, kaže, ne treba tebi nešto mnogo novca da ti pokažeš fenomen u malom eksperimentu. To je već naučno značajno, odatle već je neka druga priča, drugi su resursi. I sad ovo je posljednja javna fotka, verovatno moje laboratorije, ta se mnogo promenila.
Mislili smo da držimo kurseve, da tu mnogo ljudi prolazi, da to postane centar. A što kaže, ko ne zna priča, ko zna ćuti. I sad je to postala jedna, da kažem, skrivena instalacija. Idemo dalje. Evo, ajde, to je jedan od tih najmanjih kalemova. On ima svoju funkciju, 1 amper se tu šalje, ovo je jedna vrsta te odeće sa prijemnikom, rukavica, to već u svojoj, da kažem, većoj primjeni sa većim antenama, napaja elektroniku, puni mobilni, to su daljine 10 metara, prenos energije, napaja električne motore, pored tih fenomena značajnih, da kažem, nutnog polja, postoje nekakve komercijalne primjene na polju transmisije bežičnog prenosa energije. Idemo dalje. Opa! Vidiš, to je bilo u gradu Curitiba, tu je bilo 300 lekara, doktori vjerojatno ode kad im pričaš te nadri lekarne stvari, oni buju, Bože, nemoj, molim te, to dođe i da te zračimo. Ovi ovde ne, to su homeopatski lekari, tamo je to medicinska praksa, i oni su ljudi zainteresovani za tehnologiju Tesla Bio, zato što ne može samo, nije samo da možemo da registrujemo ljudsku energiju, nego energiju tečnosti. I nosili smo, radili smo eksperiment sa homeopatskim lekovima, gde je bilo pokazana razlika u energiji tečnosti, da li je razređena, kakva je tečnost, naučno, hemijski, to je samo jedna voda. Ali na energetskoj slici to su sasvim drugačiji potencijali, jel dalje? Ovo je bilo na jednom od univerziteta, radno sam na 15. federalnih univerziteta, svi neki gledaju. Dođu tako klinci, nema meštenje da se sedi, vrište kao utakmice. I onda posle ljuti se na profesora, pa čekaj, niste mi to pričali. To nam niste rekli u školi, elektroinženjer. Kako sad to? A onda oni tako poču da misle, Brazilci su jako kreativan narod u svom haosu. I potrebe za preživljavanjem, svakodnevnim, svašta mogu da smisle, imaju taj neki način koji nije uvek organizovan i sređen, da kažem nikad, ali to je jedna kreativna sredina i onda oni tako već su imali razne projekte, pune mobilne telefone, bežično, bude tu rada na fakultetu, ne? Ovo je bilo taj jedan veliki holistički događaj, to su svi terapeuti iz Brazila, svih mogućih vrsta terapija. Ovo je bilo jedan događaj, tu smo doveli doktora Korotkova u São Paulo da drži kurseve i da priča, to su već najskuplji lekari Brazila. To je bilo jedno 400 najskupljih lekara Brazila. Ovo je bilo događaj na nekom fakultetu, tu smo pričali o mogućnosti za korišćenje bežičnog prenosa energije za električna vozila. Idemo dalje. Ovo je bilo jedan događaj na kome smo snimili film zajedno sa Amitom Gosvamijem. Amit Gosvami, fizičar. Ovo su se čovjek preselio u Brazil, sedi tamo na plažama. Ovo je bilo na fakultetu São Paulo, koji je najstriktniji fakultet. Tu ne možeš baš svašta ni da kažeš, niko nije bacio paralel na meni. A ovo je bilo već u nekoj srednjoj školi. Tamo na nekoj država manje iz Brazila. Oni su deca, tako ih je to ispisalo, pravili su Teslin kalem i to je mi promenilo život. To je najzanimljivije, mi mislimo,
moramo mi to da uradimo, sad ćemo mi to da uradimo, to je naše. Ali najvažnije je da je to seme jednog novog načina razmišljanja koji stvari stavlja. Ali neka ta aktivnost uvećat će, ubrzat će promenu civilizacijsku na kolektivnoj svesti. Mi smo svi vezani na taj izvor ideja. Možda nije naše ili moje da se to ostvari, ali neki od tih klinaca nekad će se setiti, nešto će se desiti. Ko zna šta je Bog smislio da mi dođemo do ostvarenja tog teslijanskog sna, ali je važno preneti te principe na jedan integralan način, bez da razvodnjavamo stvari. Kvantitet je važno. A? Sad je važan kvantitet. Dobili smo jedan dron, taj po principu Kuanda efekta. To je bilo pre godinu dana. Težak je. Moram da napravim 3D od plastike. Ovaj nije poleteo bežično. Ali ovaj novi će da leti, što je sa 3D printerom. Znači ovo su to sve slike, ništa protekli godinu dana. Ajde. To je bio jedan profesor Englez na fakultetu São Paulo koji se bavio nekonvencionalnim istraživanjima u okviru, da kažem, tajnih redova u Brazilu. Ubili su mu sina, idemo dalje. To je nešto kao Schaubergerov. Nije, ovo je Kuanda efekt. Hajde se vratimo, šta je Strepkov rekao, gde to vodi rezonantni sistem prenosa, hajde ako ja lažem, onda javna institucija ruska kaže naše pretpostavke za razvoj korišćenja metoda za rezonantni prenos energije po waveguide, po talasovodu. Kaže, instalacije za prenos po vazduhu bit će odrađene sa podzemnim talasovodima. Robot električne mašine sa aktivnim radnim telima operisat će na agrikulturnim plantacijama. Postojaće globalni solarni energetski sistem koji generiše električnu potenciju, vodonik, grejanje za svaku osobu na zemlji. Svemirske letelice će poletati sa zemlje koristeći električnu propulsiju. Danas raketa ima 90% svoje mase koja je za gorivo, 10% samo za stvari i ljude, to će da se promeni. Avioni mogu da koriste električnu potenciju bežičnim metodama. Metode rezonancije bit će korišćeni za medicinsku tretman ljudi, životinja, za uništenje korova, za pravljanje pijeće vode, dezinfekciju otpadnih voda i pravljanje novih materijala i proizvodnju vodonika. Idemo dalje. Ovo mi je najdraži crtež Tesla, takozvana Teslina letelica. To je bilo 1911. Tesla je objavio to New York Herald Tribune, nekakva letelica, nema krila, nema motor, što kaže, ima raznih slika gde figurira ta letelica, neki su sa Teslinim tornjem, tu nekih čak i svetala koji idu od letelice do zemlje. U pitanju su
nekakve vrste elektroda koje mogu da po principu ionizacije vazduha prave impuls i sad on ima tu neki način da poveća efikasnost kontrole aerodinamičke tog letećeg objekta, ali jedan način razmišljenja jako, jako važan. Idemo dalje. Ovdje je druga slika gde su različite letelice koje su u mogućnosti da bežično se napajaju energijom. Cepelini, avioni i opet ta Teslina leteća naprava. Opet on je čovjek nešto je nacrtao, nešto je patentirao, nije sve objasnio, to je malo alegorijski u nekim člancima pred kraj svog života. Jednostavno sve je nacrtao za nekog koji je u stanju da vidi te fenomene koje si ti radio, koji će to da nastavi. Idemo, daj. Evo ova slika je važna za vas. Negde objašnjava otprilike šta se tu dešava sa bežičnim prenosom korisnim za odeću. Sve što je u vezi za korišćenje električne energije za naprave koje mi nosimo dana do dana i za terapeutske usluge. Čak je tu neka antena pokazana i nekakva vrsta prijemnika. Onda sam ja seo i misleći na te principe uvećanja energije, nacrtao novi prijemnik i razne nove vrste primjene i konstrukcije. Znači, nemam ja samo jednu vrstu konstrukcije tornja, imam razne vrste konstrukcije tornja, usmerene energije, rezonantnih mreža, gde je tu već, da opet ponovim tu geometrijsku rasporedu, predajnici jedni s drugima po raznim harmonijskim principima su u vezi, čak i sistemi kontrole, raspodele potencijala, uvećanja energije. Znači, još uvek ćemo mi negde morati da koristimo neki izvor energije koji može biti uvećan. Još uvek nismo izgradili konstrukciju. Projekat je 50 miliona dolara, ugovor je potpisan. Tu ćemo da stanemo. Ajde, dalje. Eto, to je zdravo izašlo, idemo dalje. Vizija budućnosti, opet neko će pitati, pa čekaj, što je Kalem takav? Ajde, idemo dalje. Pa smo se i napravili model u São Paulo, uvetili tu glavnu aveniju koja seče grad, da vidimo kako bi to moglo po efikasnosti, po onome što već funkcioniše u laboratoriji, da se modeluje na nešto što je u veličini São Paula, 4 km u svojoj dužini, jel' ne? Ajdemo, ne? I onda ne znam koliko imamo vremena, ja bih mogao da pričam mnogo više. Ajdemo dalje. Ajdemo dalje. Ja sam mislio pričao malo o ruskom kozmizmu, ali ajde idemo dalje. Dalje. Vrati ovako bitno. Još ajde. Ajde da kažem, ajde, ovo je bitno. Pričali smo o sferi, ljudskoj svesti, nastavku rada ruskih naučnika koji su svoje ideje uzeli Teslin princip razmišljanja i da objasnim uopšte zašto u Rusiji, to već decenijama funkcioniše na akademiji, još uvijek ne postoji univerzitet na kome bi se to moglo učiti, da kažem, državni, čak i u Rusiji, ali ta ideja o kolektivnoj svesti, o tom ambijentnom medijumu koji je živ i koji je nosilac energije i informacije, izneo je u rusku akademsku javnost naučnik Vladimir Vernadski, koji je objavio još 20. godina prošlog veka delo koje se zove Biosfera, gde je počeo da priča o novoj sferi kao globalnom
omotaču kolektivne svijesti, koji je nešto slično toj korelaciji ljudskog mozga, frekvencijskoj, vibracijskoj, s elektromagnetnim poljem zemlje, energetskim sistemom zemlje, koji je Tesla u suštini svojim izumima izneo u ljudsku istoriju. I na polju evolucije čovečanstva, kako smo počeli celu tu priču, važno je da se pokaže da to što je između nas nije samo prazan vazduh, da je to živa materija, možeš da zoveš tamna materija, kako hoćeš, na svom fakultetu da budeš tačana, kaša ili etar, ali postoji nekakav zakon kosmoplanetarnog geoekosistema koji je harmonijski u svom principu i u kome postoji protok i razmene energije i informacije sa planetom. Naša ljudska antena je u toj vezi stalno i sa drugim ljudskim antenama na razne načine. I gde je sledeća faza evolucije kolektivne svesti čovečanstva, sad već možemo da kažemo da je proces evolucije u nauci, u Rusiji, nije neka stvar koja se desila slučajno, ali pokazuje se da postoji nekakav tvorac koji ima zakone i koji ima harmonijske principe, i to je jedan odgovor, da kažem, ruskog načina razmišljanja, koji po svojoj lokalnosti bliže nematerijalnom istoku nego materijalnom zapadu, koji može da spase od kolapsa žudnje za materiju. Idemo dalje. To smo objasnili, ionosfera, biokomunikacija. Ajde, idemo dalje. O Akaši smo pričali, ali da čekaj da stani. Evo da citiramo Teslu, kaže, Tesla je rekao, to je bio članak 1907. Čovekovo najveće otkriće, da se tako kaže. On čovjek priča o originalnom medijumu, kao neka vrsta polja sile koja postaje materija kada prana, kosmička energija, vrši rad. I kada ta akcija prestane, materija nestane i sve se vraća u Akašu. Znači, Tesla je bio u jakoj intelektualnoj vezi sa ezoterijskim indijskim Vedanta mišljenjem i to je pretvorio u funkcionalne sprave. Da ponovimo, to funkcioniše na razne načine. Ovo je već bičko priča. Jeste. Ne znam da li je pokazao sliku. Dobar je bilo. Kilometar i po, loptaste mulje, montanje Beluka. Znači, jedan neverovatan energetski potencijal koji postoje u luminoznom telu planete, kao što čovek ima ono biopolje koje smo objasnili, instrument postoje da meri, i planeta ima biopolje. Ovo su takozvana praženja, sprajtovi, tranzitni svetlosni fenomeni, kako postoji munja iz oblaka na niže, tako postoji munja iz oblaka na gore. To su pražnje veličine, to bude 80 km u visinu. Što pokazuje da je Tesla stvarno bio u pravu, da postoji nekako unificirano elektronsko kolo planete i da ako smo u potencijalu prenosa energije u stanju da probijemo dielektriku i vazduh tih prvih 10 km iznad do ionosfere, zaista
postoji nekakav prirodni način u nekim uslovima da se to električno kolo spoji. Što kaže, u mom modelu, zaista, možda u nekom gradu, u São Paulo, mi možemo da ostvarimo po onome što imamo u laboratoriji, to je moguće. Ali ako hoćeš da napraviš jedan globalni sistem za transmisiju, distribuciju, besplatnu energije, to sad već bude malo komplikovanije. Vidimo dalje. I on je tu čovjek lepo spojio prijemnik i predajnik sa nekakvim nekakvom cevkom gde je izvadio vazduh, napravio pritisak, gore 7 km, 10 km, pokazuje da je to moguće, ali ima tu jedna mana, ima on tu predajnik do cevke, cevka stoji na 100 km, to je jedna sfera, a dok dođemo do cevke, kako ćemo? Ajdemo dalje. A onda tu bude ovaj naš fenomen, tu bude mnogo lakše to. Idemo dalje. A što kaže, evo, ta ideja ono u sferi Vladimira Bernatskog, uopšte to vreme celo u kome živimo, da bi taj korak čovečanstva ka evoluciji se desio, to mi moramo da živimo, znači to mora da bude u gradovima, ili već kako ćemo da živimo, da ćemo da živimo na nebu, na oblacima, ili negde na vodopadima, u nekakvim konstrukcijama koje su kao polusferične. Ja lično mislim, nisam optimista, da ćemo vrlo dugo da nastavimo ovako da živimo. Idemo dalje. I onda, uopšte, ta industrijska civilizacija, što kaže, eto, imamo aparate koji pokazuju fenomene slobodne energije, ajde šta sad? Što kaže, eto, ja sam pričao, ljudi investitori, neću da kažem koja je država u pitanju, vlast jedne države zemaljske, na ovoj planeti. I ajde, to je 50 miliona dolara. I eto, tu su dokumenti iz stotine strana. I prvo pitanje je bilo, pa dobro, ajde, kako ćemo mi to da naplaćujemo? To je kilovat čas, ja počnem da se smijem. Pa kaže, čekaj, kako kilovat čas? To ne može da se meri, a i ne može da se kontroliše. U suštini ti možeš u prijemniku da staviš neku zaštitu, a to će svaki klinac u zazilu u faveli da provali, to nema smisla. Jedino hoćeš neki porez da staviš, eto, tu ima slobodna energija, pa plaćaš porez ako tu živiš. Prosto to nema smisla. Onda oni nešto tako gledaju, a dobro, pa ajde, pa kako ćemo, šta ćemo? Onda, znači, tu mora da postoji nekakav globalni konsenzus na jednom nivou kontrole civilizacije, možemo da kažemo zaštite civilizacije od same sebe, da se to na nekakvom pilot prostoru organizuje i primeni, ako već hoćemo da sačuvamo čovečanstvo. Postoje indikacije da nećemo da moći da sačuvamo čovečanstvo, da će možda preživi 500 miliona ljudi, i da će sad taj rad koji je potreban za opstanak, da rade nekakvi roboti, da bi radili roboti, ovo što ja pričam mora da zaživi i da postane stvarnost, to neko već mora da finansira ili finansira. Što kaže, pola čovečanstva čisti đubre, to su više od 3 milijarde ljudi, kopa đubre. Kako da napravimo taj korak da nešto iz laboratorije, prvo se ne pokrade, ja imam decu, da me neko ne ubije i da to zaživi. Negde se vraćamo 100 godina unazad u istu priču, problem je još veći, klimatski problem je možda već matematički nepovratljiv, ali eto i to ima svoje rešenje, ista stvar koja će da ti šalje energiju, može da kontroliše gde će da bude kiša, gde će da bude suša. Može da napaja robote da rade. Šta će biti s ljudskom vrstom? Da li će ljudska vrsta
da postane nešto drugo ili će da se spoji sa mašinom u tom smislu, o tome ću pričati krajem oktobra u Madridu na jednom događaju koji se zove Transvision, koji je 20 godina rođendan pokreta transhumanizma u svetu, koji je upravo zapadno krilo ruskog kosmizma, koje traži besmrtnost, ljudsku besmrtnost čak u telu, ne samo svest, idemo dalje. I tu sad zaista postoje nekakva rješenja koja već su posmatranje budućnosti čovečanstva kao nezatvorenog sistema. Mi tu živimo na planeti, Zemlji, to je to. Ali ljudsko biće da bi evoluiralo da putuje u kosmos, mora da reši razne neke probleme, možda u ovoj svojoj brzini tehnologija je tako napredovala, još više će da napredovali ljudsko telo po svojoj fiziologiji i svojoj mentalnoj sposobnosti nije u stanju da to prati. Veštačka inteligencija je, ako je demokratizovana, ako nije u nekom bunkeru, ako nije to vojna tehnologija ili nije tehnologija nekakvog ispiranja mozga za kupovanje stvari koje nikom ne trebaju, može da nam da rješenje. To je isto Teslina ideja. Tesla je rekao, eto idu roboti, to je nova rasa robota koja će da radi te teške poslove. I danas smo bili u muzeju, stoji brodić tamo daljinske kontrole. Možda ljudsko biće čak nije u stanju da se kontroliše, da vlada planetom zbog svoje nekakve podele unutrašnje, ali mašina može, ako je etički programirana, da reši neke probleme nezaustavljivog trošenja i egzistencijalnog besmisla. Tu sad ima raznih ideja kako uopšte taj globalni sistem energetski koji je Teslina vizija u svojoj nekoj budućoj primjeni može da postane nekakva veza telepatska između mašine, ljudskog bića koje sad već u mogućnosti da ode sa planete, idemo dalje. I kako se organizuje taj moment evolucije tehnosfere u novu sferu. Tehnosfera je to informatičko društvo koje smo mi stvorili, koje je nekakva štaka na kojoj još uvek hodamo, materijalna ka novu sferi, koja je jedna suptilna, dematerializowana, suptilni, nedematerializowani kvalitet života koji je okrenut ka beskonačnosti, kojima vladaju non-lokalni fenomeni. I u svojoj toj ideji transhumanizma da se da svest mašini, ja ću da izađem tamo i da kažem da tu zaista postoji mnogo više od programa što možemo da damo mašini, da svest je nešto što je univerzalno i da to nije elektromagnetski fenomen. Zaista postoji tehnologija da se da nelokalna svest čak i mašini, ako postoji program, mobilna etika u mašini. Ja čak mislim da ljudsko biće u svom tom političkom životu je bespotrebno, što je jedna trula jedinka planetarna koja nas uništava. Kaže, globalni energetski sistem, ako već postane stvarnost tehnološki, ako mi s tim možemo da opštimo u našoj odeći stalno, svakodnevno kao noseća energija, može čak da nam da protekciju, zaštitu
ljudskog energetskog tela, uvećanje ljudske energije, uvećanje potencije ljudske svesti, potencije ljudske antene, relacija, istovremena. Mi smo u drugoj laboratoriji, koja je laboratorija terapeutska, doneli razne te sprave koje su u stanju da promene tok ljudske energije. Svašta smo to van javnosti probali. Realno, to što kaže Tesla, ja sam bio tu gde su kalemovi, onda meni noću budu drugačiji snovi, to je istina. Tu imamo razne sprave, tu bude masažni krevet, mi uključimo razne frekvencije, radimo ritual, poželimo nešto zajedno, sutra zove čovjek, sutradan, nikad nismo znali, poče da priča o tome što smo želi, ja kažem, ostavi to. Ostavi, brate. To pokazuje, znači, da ljudsko telo je isto generator energije. Kad smo izašli iz tih, da kažem, frekvencnih kupanja, malo neki polude, imaju toliko i neki gde trči kilometri, a devojke su više tako polude. A što kaže jedan, i oni su nje danima. I imamo eksperimente, u polju antena stavljamo različite hrane, voće ne bude trulo, i, znači, to, ajde idemo na sledeću, gde mi je taj slajd, na sledeću. To što je Tesla rekao, da ovde citiram, što je jako važno u ovom procesu ljudskom, malo nam je jedna planeta, možda evoluiramo tako da se ne srušimo svi zajedno zbog manjka resursa, nego jednostavno naselimo kosmos, ali da bi naselili kosmos, ne možemo da nosimo krave i svinje, da ih jedemo, prosto moramo nekako drugačije da se organizujemo. I rekao čovek, talking with planets, pričao sam s planetama, 9. februar 1901. kaže Tesla, što ne bi ljudsko biće bilo u mogućnosti da dobije svu energiju koja mu je potrebna za performansu svojih životnih funkcija iz okoline, umesto kroz uzimanje hrane i transformišući hranu tim kompletnim procesom u energiju iz hemijskih procesa da bi živeo. Ko je ovde živeo svetlosti? Ima neko koja prošla? Solarna juga. Svi. Ili ima neko tu? Svi živeo svet. Znači bude, evo ja sam prošao kroz to, ti budeš 3 nedelje, ajde nije baš da 3 nedelje ne jedeš, 1 dana ne jedeš. Ideja je sledeća, ti jedeš, tu se nešto rastvara, bude toplo i sad ta toplota je višak energije koja te tera da možeš da radiš. Sad ti sediš tamo, nisi ništa jeo, ali ti je tako toplo, ne možeš ni da spavaš, ne spava ti se, sve ti nešto svetluca i sad, čudno, negde, odakle dolazi ta energija, kako to funkcioniš, to je Fritz Albert Popp, koji isto izmislio bio fotoniku, rekao, kaže, organizam je svetlosno biće. To je zato što je teoretski moguće da organizam se odrekne fizičke hrane. On je smislio bio fotoniku. I sad tu ima neki proces, ajde da ne dužimo, treba mi 5 dana da pričam. Da idemo sledeći slajd. Ja sam rekao, kaže, nauka etra, nova fizika, treba da ima 3 najvažnija polja rešenja planetarnog problema, to su 3 F's, food, fuel and pharma, što kaže, hrana, ta borba za hranu i vodu, svi jedni protiv druga nemaju da jedu, kradu, fuel, što je gorivo, to nam ne treba više. A onda su stavili Tesli na auto, još su stavili Teslino ime, eto. Sad sam bio sa čovjekom koji je bio potpredsjednik Tesla Motors, on kaže, a ćeš da tužiš Elona Muska? Ja kažem, neću, mi sebi da napadamo nikog, ako on radi nešto dobro, nećemo, šta sad? A pa, onda ja kažem, slušaj, ti što su platili čoveka, stavi on električni auto, sve to lepo, ne zagađa okolinu, ali ima 500 kila baterija, litijum, kadmijum, to sve dolazi iz zemlje i neko je vlasnik, naravno, ko je bio vlasnik
nafte, sad je vlasnik litijuma, ništa se ne menja. La la la, još zovu Tesla, to pa to je to. I treće je farmaceutika. Ne treba nam lekovi. Ako ti se lepo naspavaš, ako ti energija curi, što kaže neko, kaže, a ti izgledaš kod imaš 30 godina, ja imam 40 godina, ali mi kalemo stalno su uključeni. Znači ta percepcija, to s Milkom, ja ne znam stvarno. Ja sam sve stvarno na žice i tranzistore potrošio. Moja majka, ona kuka, kaže, a što to radi? Tesla je umro, siromašan, ćeš umre siromašan, žena će da te ostavi, žena me neće ostavila, prva. Kaže, ti si dobar inženjer, nađi posao čovječe. To neće da radi, čak i da radi, ubiće te. Znači, eto, to su te naše teslijanske svakodnevne dileme. I vidim šta ima tu još dalje, da sam sve rekao. I onda sad tu dođu neki ljudi i kažu, pa čekaj, mi smo pogrešno to se organizovali, mi da napravimo novu naciju. Nije dobra ni Rusija, ni Brazil, ni Srbija, ni Amerika. Mi ćemo napravimo naciju u svemiru koja se zove Asgardija. I onda su rekli, ajde, možeš ti da budeš ministar nauke. Šta ste mislili? A onda ja kažem, dobro, ajde, onda mora da bude plan. Etarska fizika, neću rakete, neću ništa, može neki lift. Lift u svemir, a mora da budu ti novosferni principi, hoćemo solarna jedra, ako hoćemo u svemir, nećemo da ubijemo životinje, što da ubijemo životinje, moramo da poštujemo entitete na nižem evolutivnom stepenu razvoja, sve što u prirodi cirkuliše, diše i sve se vraća. Ajdemo dalje. Dalje. Pa onda smo razmišljali, čekaj, stani, a šta bude s Teslinim tornjem u svemiru? Ova slika je vjerojatno i posljednja koju sam video. Tu ima raznih simbolika, to što ja pričam, što ne pričam, stoji na slikama. Možda sljedeće godine ćemo moći više da pričamo, a to će bude još bolje u svemiru nego na Zemlji. I uopšte, cela ta ideja inercije, gravitacije, antigravitacije, kaže, ljudski duh, uopšte smrt je vezana za gravitaciju, za taj proces teža koji nas vraća ka Zemlji. I to će biti deo isto izlaganja u Madridu o besmrtnosti, beskonačnosti, radijantna energija je tu ključni fenomen. Etar postoji, curi kaplje, što bi se rekao, na mojim merenjima to su kao neki pulsevi, nije stalno i ove unite, nego ima pulseva, što je Tesla rekao, brate, to je sve istina, a što drugi pričaju, Tesla to ne zna, ali što je on rekao, to je stvarno istina. Vidimo što ima tu još, ne znam šta sam stavio, dalje. Eto, dobro, ne znam, mnogo sam pričao, da sam se ispričao. Može pitanja. Hajde sad onda da otvorimo za pitanje. Hajde, 9 sati. Prvo pitanje, Mosat ili Varnić? Dva, šta kaže? Mosat ili Varnić? Mosat. A još jedno pitanje. Varničar smo prezionisali. A nismo razumeli. Razumeli je odavljko. Razume inženjer. To se time bavi. Ja nisam ni razumeo. Varničar smo penzionisti. Ali za toranj ćemo nešto drugo. Nijedno ni... Nijedno ni drugo. Da se vas pitam, da li imate neki proizvod za zaštitu ljudskog energetskog polja ili za podizanje svesti? Ima razni, ali ja neću to da prodajem. Što kažem, kad smo vidjeli čemu to voj, kaže, joj, pusti,
Čak ni mesec, dva nisam ušao u tu sobu. Neću to da prodajem, ja ću se zezam s drugarima, ajde, to mi mislimo. Prosto... Pa eto, rekli smo mu gledalo. Ako bude da se to deli nešto, džaba, a onda ćemo da delimo. Onda prodajemo, neću. Pa kad već kažete da delite, pošto smo mi eto bogatovani, ima dosta dece koje su bolesne od raka, da li bi mogli njima da podelimo? To država da plati, pa ćemo da delimo. To je teško da će država da plati. Onda ćemo državu semenu da pravimo novu, nijedna ne valja. Da li možemo van Alena pojas da proćemo? Pa tu ima sada da semenu, ozbiljno pitanje. Kaže, da li su išli na mesec, Rusi tamo sede u miru, buše, van Alenov pojas, da mi živi odemo i vratimo, staćemo, idemo na Mars, Mars nema magnetnog polja, ćemo da opstanemo. Razne su tu priče, ja ne znam, nikad nisam išao, ali ću da napravim da bar moj sin ode pa ti mi kaže. Imali ste jedan slajd o teleportaciji koji niste komentarisali na početku. To je vezano u stvari za van Alenov pojas, pomogliš. Pa dobro, ima raznih priča, da li gravitacija nas vezuje, da li magnetno polje, to što Trofimov priča. Ali je jasno da svest može da se teleportuje van toga. Da li ljudsko telo na taj način? Ja nisam išao na mesec da znam. Oni su pričali, snimili, šta su snimili, to Velja zna. Kako su snimili? Šta je da Mars možda su neki umri? Ja sam u moje svesti bio svugde negde. I oni mi šalju stalno slike. Vezu imamo. Kaže, kako su snimili? Vezu imamo, radili su tu neki. To je došao čovjek, bio sam u Kini čovječ. U Peking sam išao. I tu sad, ja mislim, sad ću da držim predavanje što kaže profesor Ljubov, tu će da bude 2000 Kineza, pa mi tu nešto predamo, a kak je tu bilo 15 ljudi, sedne tu pored general kineske vojske, on komanda 6 miliona ljudi. Onda su doveli Brača, brate. A Brač, kaže, on je ušao, već svi ga osjetili, on tu nešto, vrti mi se u glavi, hipnotizer. I on kaže svakom šta će da bude i kako će da bude. A onda posle su mene odveli u sobu tamo, kaže, ajde ti sine. Ti si nam zanimljiv, sedi tamo. Dođe čovjek ovako s rukama i ja tako počeo ovako mi srce udariti. Posle minut i pol ja padnem u trans i budem u tom transu. Čovjek je skoro 3 nedelje ulazio, izlazio iz tog transa. To je kao neka nirvana osjećanja parapsihičkog iskustva. Ja sam pričao svašta, rekao bi mogli svi to da osete. On čovjek je video, nacrta nešto, čovjek nacrta šta mi je u laboratoriji, nikom nisam pokazao. 2 čovjeka na planeti možda imaju, ja kažem dobro. Ali to što je u njegove glavi, ušlo je u moju glavu. I to je jako, jako pomoglo. I on čovjek napiše nešto, Sirius, ti si sa Siriusa. Ja vidim tu ima nešto u meni, neko mi priča negde. Nešto na tom mentalnom ekranu što se vizualizuje u tim slikama. Od negde dolazi, ja se okrećem unazad, sve to što sam radio, ponekad mi gleda, čekaj, ja sam to rekao, ja sam to radio, ne znam. Psihičko iskustvo treba istraživati raznim instrumentima, da se shvati odnos antenski sa amplifikacijom ambijenta. Ne postoji život bez slobodne energije, ništa ne bi živelo, da to nije istina. Kaže, je li moguće slobodne energije? Pa niko ne bi živ. Ja sam samo želela da vas pitam, kakve imate iskustva i mjerenja na principu konekcije, znači predajnika i prijemnika, kada se energetski šalju određene vibracije na jedan drugi kontinent, gdje se sarađuje sa lekarima i sa ljudima iz tog znanja i dolazi do promjene u stanju organizma čovjeka s kojim se rade. Kaže meni čovjek Rus, to je bilo pre možda 4 godine. Stavi ti fotku nečiju iznad kale. Ja se smijem, kaže šta će to što. Ali
ta relacija simbolička zaista funkcioniše na tom, torzijornom, u planu torzijornog polja. Koje Kalem proizvodi? Znate zbog čega to govorim? Mi kod nas nemamo mjesto gdje se može znanstveno izučavati i da se okupe ljudi, makar i gospodin ovdje sjedi, ovdje je htio to da pokrene. Ja sam ruska škola 30 godina. Ja sad radim sa San Diegom, znači jedno tumorozno tkivo. U San Diegu se smanjuje, u Dublinu je došlo do promjena na klinici, u Njemačkoj isto, ali i svi ostali. A mi ovdje, zaista, nažalost, nemamo ono što ste vi rekli, na 100 km, pa ne znam na koliko. Znači, bez obzira kolika je zemaljska kugla, ako se radi onako kako treba, energije ide tamo gdje treba. A to vaše iskustvo, ako možete da kažete kakva vi imate iskustva na principu znanja iz iscjeljivanja. Čisto onako ljudski vas pitam. Pa dobro, naša iskustva su da koristimo instrumente sa osobama koji imaju kapacitet energetski da nekog izleče. Da mi snimimo šta on to radi, šta se oko to njega dešava, da bi mi mogli to nekakvom spravom da napravimo, ponovimo, jeste, bez te osobe. I to ga uma u Brazilu kako hoćeš. Evo, Veljina sestra je išla kod tog vrača, kako se zoveš, John of God. Tamo idu svi, čak je opra išla. On pravi te eterske operacije. Znači, oni skidaju te neke energetske sline, skinu iz čoveka. Mi smo u Rusiji videli, ajde, Ljudmila je umrla, ali ona postavi subjekta na patos i ona krene tako kao da postoje neki niti. I ona radi ovako, podigne čoveka, nije ga dodirnula, možda ima metar, ono tako. Znači, ima ljudi koji vide, ili koji su u trensu toliko da nekakav entitet ih potencijalizuje tako da mogu to što je bušno energetsko telo ili curi ka nekoj drugoj osobi koja čak nije ni živa ili je bila nekad živa. Ajde sad, kaže, evo snimamo, dodimo. Kaže, biletrografija možda pokaže atemporalnu vezu za lečenje karmičkih problema, gdje ti imaš nekakav bol, recimo astma, koje nešto, to je nešto iz prošlog života, pa sad tu ima nekakva fizioterapija, spiritističko društvo u Brazilu to koristi, prvo ideš na fizioterapiju, da ti prođu fluksovi energetski, gdje je to negdje neka memorija bola iz prošlog života, onda smo mi izmislili da ti ideš na antene da se to ne vrati, zato što prođeš jednu seansu, a i vrati se. To je nešto što se ponavlja, ali ako ti budeš na anteni, neće da se vrati. Hvala. Eto, to su iskustva. Ne znam da sam govorio, sam nešto pričao drugo. Zašto Kalemno, Paške? Pa tu sam imao neku viziju. Ispostavila se kao tačna u nekom smislu. Nešto smo tu ispostavili da radimo. A energija koju pravi Kalem, ona je voćena gore? Pa teli smo tu visokofrekventnu struju da nešto tu uposlimo, da neke eksperimente, i onda ljudi sve to nešto pušti na gore, a mi smo teli praženja da koristimo. Ste uključili filozofe da razreše ovaj problem, civilizacijski problem, gde ćemo dalje? Pa vidi ovako. Stvarno, ja imam tu neku mogućnost, valjda sam mnogo jezika govorio. I onda imam tu neku mrežu komunikacije koja stvarno je globalna i možda čak i interplanetarna. I najvažnije je da se ovi principi razmišljanja i fenomeni pokažu na određenim mjestima gdje nema fluksa te ideje. Jedno je da mi sad tu nešto svi pričamo, svi znamo sve,
ali da to bude u nekim zatvorenim krugovima koji stvarno utiču na to kako civilizacija teče. I to nisu filozofi. Nisu filozofi. To su učitelji, to su kontrolori, to su vlasnici. Mislim da je Veda Bravović jedan prvi koji je postavio taj problem. Vidi. Evo ga sedi. Da. Eto, Veda, ja koliko mi radimo. To su planeri van sistema koji napravišu kosmološke zakone i primenjuju na ljudsko društvo. I da kažem, svi koji se ne povinuju kosmološkim zakonima, oni promašuju istorijske tokove i menja se uvek prema kosmologiji, ne možda se menja prema ljudskim planovima. Tu tezu si baš ti pokrenuo? Pa ne, da, pa mislim tako je. Da. Evo, u Rusiji rade desetine naučnika na doktrini noosferne civilizacije. Ja sam videla onu tvoju prepisku sa onom prijenkom, na primer, da, pa tamo ona Ljubov Gordina i tako dalje. To društvo koje radi na tome i mi smo predložili kao naš centar da se Tesline vizije buduće civilizacije unesu u taj program, u tu doktrinu noosferne civilizacije. Da se ona ne zove noosfera, nego da se zove teslosferna i tako dalje, što su oni i prihvatili, ali sad eto, vidit ćemo dalje. Pa vidi, eto, kad sam se ja preselio u Brazil, sa mnom je išla ta ruska osoba iz Rusije, Ljubov, i mi smo išli tamo, gdje smo seli brazilsku delegaciju, ostane, kad smo išli, Velja je ostala. I to je organizovalo teozofsko društvo, rusko. I kad oni ideš ti, kako sam ja došao u Brazil? A došao sam u Brazil sa 5 doktora nauka ruskih da napravim taj novosferni globalni centar. To je sutra bile Ujedinjene nacije da finansiraju, pa se svi tu nešto kao posvađaju. A to ostavi koren. I što kaže Velja, dok oni objasne novosferu, kako to funkcionira, pa to niko ne razume. A Teslu sad svi već razumeju. I za Tesline ideje, da kažem, u celoj toj njegovoj integralnoj verziji rada je noosferna ideja. Ne mora ni da se objašnjava, već se sve sadrži nekako. Ali ima tu još nekih stvari, pa smo mi u 21. veku. Ja mislim da bi Velja mogao da nam pomogne u dijalogu sa vama u vezi, jedan put mi je rekao... Bolju sam svojio Brazil. Velja, čekajte ga. Jedan put si rekao da kad si bio u Rusiji ili si bio u Kazahstanu, svejedno, da si shvatio da Putin ne vlada, nego da vlada i u ezoteristi faktički Rusijom. U stvari da proširimo tu ideju ne samo Rusijom, jel? I da na tom globalnom planu postoji neka izgleda saradnja, tako da ove pretnje su u stvari neka igra za nas. To je samo za narod. Za narod, jel tako? Ljudi, kaži nešto na tu temu. Pa kao pozorište. Da, ovo je u stvari pozorište. Pozorište, da ima jedin šest scena, jedin scena reži. Čisto pozorište. Mislim, isti je put. Ali gde će pozorište? Pozorište, da ima čekajte, umetnost je jača od stvarnosti, ona stvari pokazuje ono što je ispod stvarnosti. Jer jednom je kad se događa, drugi put kad se transponuje. Znači, umetnik vam tačno kaže kako se odigrava stvar u životu, ali ispod scene. E, to je, mislim, Rusija ne postoji kao država, ona je vrlo različita od zapadnih država. Zato što je to klon, da kažem, ezoterijskih jezgara tajnih službi. To je ruska država, ona nije prava država. U ovom zapadnom smislu i evropskom smislu. A ove druge države, kao recimo Amerika, oni imaju borbu između najdublje države koje pripada Trump i duboke države koje pripada recimo milijarderi i Hillary Clinton. To je ta borba. Gde bi tu bila Indija, na primjer? Vivekananda Tesla, eto gde je Indija. Sad se štampa, znate, Marku štampa Srpska pošta, Indijska pošta. Štampaju Marku Vivekananda Tesla, na Teslu crta Boban Savić, jedan sjajan ilustrator koga niko ne zna, radi samo za Francusku, radi stripove za Francuze. I pitali su ga Indijci da on napravi
Teslo, a da Indus napravi Vivekanandu i to je to srpsko-indijsko društvo prijateljstva, jeste Vivekananda Tesla. I to je u stvari početak nove civilizacije, baš to, susret Indije i Srbije, pošto Srbija ima tu antičku matricu, znači ono što je u stvari teslijanska, visoko razvijena tehnološka, rodovska, vinčanska zajednica, ali sad mislim sa robotikom, veštačkom inteligencijom, sa internetom, znači potpuno jedna nova, novo izdanje u stvari jedne iste priče, jer, pazite, kulminacija lepensko-vinčanske kulture je ono što zovemo grčka antička kultura. To je kulminacija te kulture. Nisu Grci došli tek tako negde pa odjednom bio Aristotel, Platon, sve u 6. veku, pa to je nemoguće. Nego je 6 do 8.000 godina razvoja pre toga. I tako da, imate recimo Škokljeva put kroz antičku Srbiju, vodič kroz antičku Srbiju, to pročitajte, vi ste da je kompletna Vojvodina, ovo se preslika. Ba da, to sve. A to sve kažem zato što u stvari Srbi treba da znao, Srbi nemaju svesti da je u stvari novi srpski svetski poredak ljudi preko Tesle, prosta stvar po pasu, samo treba da se okrene na tu stranu. Pazite, Tesla je najjača poluga moći u Rusiji, u Indiji, u Kini, bio sam u Kini, svi Boris ima, bio sam ja u Kini, i u Americi, gde god hoće. I to je ta zamena verske baze naroda od hrišćanstva koje nas je uništilo, koje je napravilo Jasenovac, koje je napravilo komunizam ovde, šta god hoćete, u teslijanstvo kompletno spas, ne samo za Srbe, nego za ceo svet, jer je problem srpskog spasa, problem svetskog spasa, to je jedan isti problem. Molim te, samo kaži šta je Vivekananda rekao za Teslu? Pa rekao je, postoje pisma Vivekananda. E, to. Ako mislite, to je, rekao je mnogo toga, rekao je da je on, pa po rekao od nekih, ne od Brame, ali Boga mi od izgleda od Šive, od Višnje, od Indre, jer Indra baca, u hinduističkoj mitologiji Indra baca munje, a Tesla ih baca u laboratoriju. I to je video, 896. je video to. Ja bih još nešto rekao, pošto smo, evo, to je kao kraj, ali onda da se vratimo na to, čak smo ovaj Teslin toranj, poneli u svemir i što kaže da malo shvatimo koja je veličina toga i problema i važnosti. Kaže, direkcionirana energija može da ubrza čak i mnogo puta radioaktivni raspad. Što kaže, stavi to jako u svemir, da ima veliku potenciju u smeri i nijedno nuklearno oružje nema više svoju svrhu na zemlji. Nijedna nuklearna elektrana mogla bi da radi. Znači, to su neki fenomeni transmutacije elemenata. Stvarno to možda sad zvuči neverovatno kao nekakva naučna fantastika, ali upravo taj odnos predajnika bežične energije i geometrijske raspodele rezonatora u polju predajnika vodi ka tim mogućnostima, što znači da moć kao sistem hijerarhijskog piramidalnog postojanja i porobljavanja, kao nekakav milenijumski kod planetarni, prestaje da ima važnost. S druge strane, ljudska rasa nije u mogućnosti sama još uvek da se brine o sebi. I upravo je taj korak da to postane sve upotrebljivo. Mi pričamo, snujemo, ali da se to ostvari... Čovjek snuje, Bog odlučuje. Bog odlučuje. Hvala. Jedno pitanje. Pomenuli ste radijaciju. Tesla je zaustavio radioaktivno raspadanje radu. Radili ste? Da li radite vi nešto na to? Ako pričamo o tome, eto, snajper stoji, već sam upozoren, neću da pričam.
znanja, znači nekog prirodnog, ne ovog pohlepnog. To spasuje. Da kažem, blagostanja, frekvencija. Čao bi trebalo da, da kažem, težimo. Pa to u Brazilu ideš na plažu. Ja kad sam selio u Brazil, ni portugalski nisam pričao. I onda sam se zezao tako s njima, kaže, pa svet će da se smakne, a Brazilci će da zakasne, kao uvek, totalno kasne. Kaže, eksplodirao New York, tamo ne znam ja šta se desilo, a ovaj čovjek tamo s plaže, posle 7 dana. Šta je desilo? Nisam znao. Neće to ovde da dođe. Tako je svugde na plaži. Ali ovo nisam na plaži. A ne moraš da budeš na plaži da se tako odnosiš sa stvarnosti. Kod njih i van plaža. Ali da živimo u jednom elektromagnetnom zatvoru, u gradu, to je istina. Možda budeš još umjesto. Ili ima još pitanja? San Peterburg, Jelena, jesu što nego? Možete li da provjerite da li ovo zaustavlja elektromagnetno zračenje? Ozbiljno. Pa neke talase može, pošto ima neki metalni deo da zaustavi, ali ne elektromagneta neće da zaustavi. Trebalo bi da zaustavi. Jer je to patent jednog našeg čoveka koji je dobio u Briselu zlatnu medalju. Dobro, frekventni opseg, nešto vidimo šta tu veša. Ako može. Može da se vidi. Ili kako dele na čoveka, isto to možemo pozitivno. Jer Svetska zdravstvena organizacija kaže da je elektromagnetno zračenje najveći zarazni izvor savremene civilizacije. A recimo, lekari o tome pojma nema. Imamo pripremljen kurs u Brazilu za lekare i za graditelje. I onda budu tu lekari i graditelji i kaže to sad da kupimo razne sprave, to su tri vrste merenja koje se rade, ima nekakav metod da se utvrdi u životnoj sredini po tih tri principa zračenja, da li je ionizujuće zračenje, neprirodno zračenje koje je na raznim frekvencijama tornjeva i predajnika i šta je bilo treće su zemaljska patološka niskofrekventna zračenja. Geopatogen. Yes. I onda sad doktori ne znaju, graditelji znaju, nekad neki idu s viskom, ali dok ti iz viska dođeš u nekakav aparat koji je u stanju to da meri, da kvantifikuje, nije to sad čovjek visak ovako onako, ali to stvarno funkcioniše. Čovjek ide kod lekara, operiše se, vrati se kući, ali prosto ima neki mermer koji je izvađen negdje gdje ima radon, radioaktivni element. Ili ode, spava, preseli se u drugu kuću i umre od raka. To je sve stvarno. Kaže, išao sam ja, nisam isto verovao. Kad sam živeo tamo u raju na vodopadima, ajde išli mi tražili vodu, gdje je voda, da li mi rašlje. Ideš, ono počne da te vuče, ne možeš da zadržiš, to je sila. I šta je ispod? Voda. Pa ide, kako se to, kako? Drvo, rašlje. Upravo na tu temu. Torzija na polje. Institutu za medicinsko zdravlje, Batut, predloženo ovo da radi. Da. Pošto je patentirano sve. Rekli su da oni to ne veruju, onda smo konstatovali da je zračenje tamo gde su oni izuzetno veliko i onda su priznali da u roku 6 meseci na to područje, baš kancelarijsko područje, došlo je 5 lekarki iz raznih strana, svih 5 je obolelo od karcinoma. A mi smo svetorili. Inače, Goran je, izvini, živi primer kako rade torzivne polje. Mi smo radili neke oglede pre toga kako spojiti smireno stanje svesti. Tada mozak odašilje, negde 7,8 Hz, sa Schumannovim harmonikom na 7,8.
i posle toga okupili se u izdavačkoj kući za Rusa. Sedi gore, dolazi jedna žena, ona je ekonomijski nazorka i kaže, ja sam došla, ne znam zašto to je. Meni treba telefon jedne Ljubice koja je u Las Vegasu. I sada pored Gorana. Goran pita odakle je ta žena? On kaže pa iz Sarajeva. Goran kaže pa evo mogu da vam dam telefon. Pa žena kaže kako, otkud vi znate? Kaže Goran, to mi je sestra. Ne, ja sam joj dao prvo moj kućni broj telefona. Pa dobro, pričam suštinu priču. I sad Goran je daje svoj kućni telefon. A ona kaže šta će mi vaš kućni telefon kad ja tražim Ljubiću. A Goran kaže... Ona sutra dolazi iz Las Vegasa. Ona sutra dolazi. I to je ta praktična primjena. Recimo, naša predavanja su sredom i petom. Po 7 do 9. Seminar je subotom od 6. Mi razvijamo tu tehnologiju. Tehnologiju svesti. Ili naš prijatelj, ovo je zanimljivo u vezi sa Kazančajevim, kada je dolazio u Beograd. Sad mi smo imali sreće da razgovaramo i s njim, kasnije i Trofimovo. E sad ono što ste pokazali, znači imate bolesne i zdrave ćelije. Imate jedan zastor koji ne dozvoljava prolaz sem ultraljubičanskom polju. Šta je tu zanimljivo? Ne samo da može da se prenosi bolest. Može pri određenoj učestalosti ultraljubičastog polja da ove zdrave ćelije, ako su recimo uslovno rečeno vakcinisane, prenose zdravlje onim bolesnim ćelijama. E mi to recimo između ostalog imamo predavanja koja se zovu prenošenje zdravlja. Kao što može da se prenosi bolest pri određenim stanjima svesti. Karolina je pitala koje su to učestalosti. Recimo na 7, kad god ja vas uvedem u onoj stanji smirenosti, vi počinjete da obraštujete 7,8 hjarca. Vi poboljšavate ono što je izgubljeno zbog mobilne telefona. Ali isto tako stanje svesti, recimo 7,8 hjarca, povezano je sa određenim hormonima, sa melatoninom. Ili recimo stanje blage radosti, zadovoljstva, ono je povezano sa nešto višom učestalošću, recimo oko 10 Hz, dok 7,8 Hz deluje na epifizu, negde oko 10 Hz deluje na hipofizu, pa se stvaraju endorfini. Mi to ovde radimo. Mi ovde proizvodimo te misaone filme. I isti odjekat, ja sam pomenuo merenje. Ne bi ni reči prozborio ovome da nije mareno. Ponavljam, 129 slučaja, samo u jednom ostalo isto, sve ostalo poboljšano. Znači šta mi radimo? Mi zapravo budimo putem misalnih vežbi, tri uslovno rečeno tačke u mozgu. Epifizu, hipotalamus. One odašilju, one hormone, a to je povezano sa stanjima svesti i moždanim zračenjima, koje su zalog podmlađivanja hormonalnog i čuvanja zdravlja. Ova naša statistika ne pokaže, nekom imamo sve podatke. Milka čak kaže da ima i više, da ima i još 50 na strani. Ljudi moji, pa koliko bi među vama ima oni koji su mereni? I ti rade mereni, i vi ste mereni. Znači, to su živi ljudi. I ovo što radi, Boris, Boga mi to toliko obeća, s tim što on više prećuti nego što kaže. To man kad je najzanimljivije, on ga ženu ga snajpe. Čekamo mi drugi put da dođu. Vidjeće i da se... Evo ovo je samo da pokažem koliko je dopunjujuće ovo što radi on u Brazilu i ovo što radimo mi ovdje. Ogromna je razlika u sledećem. On ima sredstva, a mi se dobijamo sa onih 200 dinara vaših dobrovoljnih priloga. Evo i ja da ustanem. Jelena je htjela nešto da kaže. Ja po njima razumijem srpski, da, ja i za srpski.
я хотела спросить, вот вы немножко переведете, да? Что вы часто упоминаете частоту 7-8 Гц? Каже, вы часто упоминаете фреквенцию от 7-8 Гц, а иначе Елена из Санкт-Петербурга. Я сам электроинженер. Она электроинженер. Да, я хотела спросить, скажите, ваши приборы настроены именно на эту частоту, да? Да ли су ваши инструменты наштимовали ваш на ту фреквенцию? Мои инструменты в килогерцах. Хочемо да се играмо, можемо да модулишемо тај, да кажем, носећи сигнал хармоницима који су Шуманове фреквенции. Скажите, а вы... Я примерно поняла, да. То есть вы считаете, что частота Шумана 7-8 Гц? Да? Что такая частота Шумана, вы тоже упоминали, да? А добро, има 6-7 хармоника, кад буде соларна бура, то се мења. Menja se po solarnom ciklusu 11 godina, promenljivo je, varira. Нет, я просто знаю, что сейчас эта частота уже растет, уже гораздо выше она. Она уже на 14. Она je mislila, zato stalno se spominje ta 7-8 Hz, ali kaže sad je frekvencija zemlje, da повечено. Нет, а сейчас она уже 14 была и 26, а сейчас она 32 Гц. Она 32 сада, да. То есть сейчас уже нет частоты 7-8 Гц. Кажи, больше нема этой фреквенции от 7-8. А, добро, айде. Айде, еш нешто... Часто я слышу. Еш нешто да кажем овде. Има у шум, то су шумане. Каже, айде, что буде. Каже, эксперимент био uključiš antenu, isključiš antenu, svetla, a svetla još uvek rade, kiša je padala. Pokazano je da je globalno zagrevanje u svojih 60, više 60% efekat vodene pare. Znači, taj proces klimatski koji mi sad prolazimo je nekakva promjena atmosfere, to ima neke svoje energetske reperkusije. To sve to nije, ja nisam razumela. Što ste znali? Ja tebi potom prevedu. Da. Хорошо. Ну, вот просто я... Вот такая информация уже давно есть, что частота Шумана гораздо выше, чем 7-8. То, что более того, 7-8 считается болезненной частотой, то есть она даже опасна для здоровья. Какая? 7-8. А, она каже да чак та фреквенција од 7-8 Херца је веќе опасна за здравје, затоа што се она веќе повисила на 32 и каже ја нисам чула да уопште... Она се не повишава, она осцилира. Она не повишается, она осцилирует. Осцилирует, али уопште... То се реку... Могу само да помогам. Шуманова резонанца, она се рачуна по одређеној једначини. DF Шумана jednako, elektroinženjerski, 7,8, pa gore i Zn, N plus 1 kroz 2. Znači, ono N označava te harmonike. I to je u zavisnosti od nekih situacija promenljivo. Međutim, šta je opasno? Što zbog mobilne telefonije, pre svega, više nije najčešća, najizraženija, ta učestalost od 7,8, nego je pomereno ka drugom harmoniku, nekde oko 14. Šta mi hoćemo na red? Pa hoćemo da izgradimo tora koji podeše jednostavno u tom zadejstvu sa učestalostima moždanih talasa, vrati zemlji onu poljuljanu učestalost, da ne objašnjava. Znači, to je jednačina koja, to je Šuman izračuna, tu jednačina. F, Šumano, jednako 7,8, koren i zen po zagradi, N plus 1 kroz 2. A da, kad merite elektroencefalografom, onda i dalje alfa stanje mozga 7,8 Hz. To ne odgovara ionosferskoj vibraciji, zato jeste problem skraćenja vremena, razumete, isti broj bioloških događaja po ritmovima koji su identični kao pre 5000 godina, ne može da se desi u istom astronomskom vremenu. Pa nam izgleda da 1,3 sekunde nam treba za nešto za što nam je ranije trebala samo sekunda. To je ta razlika između biološkog vremena gde su ritmovi konstantni i kosmičkog vremena koje se promenuje. A
zašto se promenilo? E, pa, pitajte, vanzemaljce. Vrijeme je naturalno, mi regulišemo kalendarom i uopšte načinom na koji se odnosimo ka životu. Izađeš u isto vrijeme, vratiš u isto vrijeme. Kalendar je tako podešen da nema veze sa ritmovima meseča. To možda ženama ovaj kalendar uopšte ne odgovara, a to onda već psihoenergetski, genetski i istorijski stvorilo razne probleme. I zato crkveni praznici više ne deluju, zato što se uopšte ne... Znate kad, recimo, treba da se slavi, na primjer, Božić tačno određeno vreme posle određenih nebeskih događaja i određenog položaja planete Zemlje, a ne prema ljudskom računu. Tako da ni jedan crkveni praznik ne pada u stvari tačno gde treba. Pa da, mi to slavimo po kalendaru, a ne po neprestano promenljivoj astronomskoj situaciji. Pa uzmite kanon osunčavanja Milankovića, vidite su svi, on je radio kalendar za Vaseljensku patrijaršu, da su svi datumi pomereni i zato ni pravoslavlje ni katolicizam ne deluju uopšte, da su to pretvoreni u države, a ne u crkvu. Jel ima još pitanja? Ako nema, što bi rekao Marić, ćirilica kraj. Ovde sve deluje. Ovde sve deluje. Ja ću samo da se zahvalim Borisu što je za ovo kratko vreme, a zamislite za 8 godina, bio je 3 ili 4 puta u Beogradu. 3 puta je bio u Beogradu za 8 godina i za ovo kratko vreme se odazvao pozivu našeg centra da dođe, da održi jedno predavanje. Naravno, mi nismo ko Brazil, da nas sad ovde ima 1200 na predavanju, ali veruj mi, Borise, ovo mala četa, ali odabrana. Mi smo jako... Teški teslijanci jeste, zato što je velja taj prosek, kako da kažem, uveličao. A šta je se slikam? Jeste. Ajde, To prema Tesli. Držimo svetlosnu formu. Gorane, da bi se napravila slika, moraš malo... Jako se radim. Ja molim da se pomeni ovo, da se vidi Tesla. Ja se jako radojem, samo da vam kažem, ja se jako radojem, mnogo smo ponosni na Borisa, zato što je Boris u Braziliji, koja ima 8 miliona kvadratnih kilometara, ja sam u Rusiji koja ima 17 miliona kvadratnih kilometara, ali svejedno, ta saradnja je jedna sjajna saradnja i mnogo smo ponosni zato što naši Srbi gde god mogu pokažu da su pravi teslijanci. Novi Srbi su izveći. Jednu zvaničnu zvaničnu. Ajde, draga vaša. Neša, slike mene, sva zdravi. Ne daju, Gorane. Samo se pomeri malo. Pa ne znam, ovo se zakoči. Pa ja ću sad samo sekundu moj telefon, jer ja to dok dočekam da meni neko pošalje. Gde sam imala telefon? Pa piše na njemu Tesla. Gorane. Evo slike i vidi. Boris je duhovni car Brazila. Ti si sliku Boris? Ja sam evo. Šiko Šavijer. A to vam je formalno. Gorane, ajde, Gorane. Pa da. Teslijanstvo je novi oblik religioznosti, u stvari za planetarno društvo. Ovo je sve religije, idu u muzej lepo, do sada što. Muzej religija, pa to je ovo. Onda ćemo da idemo i na drugu planetu da držimo predavanje. Tako je. Posle ovakvog jednog Borisovog stvarno briljantnog predavanja, nadamo se da će... Ne sam rekao, ništa nisam rekao. Pa mnogo, ne, vibracija je van. Neki su počeli da se skupaju. Jedan aplauz za Borisa. Fotosesija sa Borisom, ko hoće. To je besplatno. Se vidite. Evo, dobro.